Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderno poslovno uspješno. Danas je sa nama Milana Ojdenić koja je uspjela da pokrene i uspješno proda svoj biznis destination s kojim ona saznat ćemo danas. Zdravo Milana, reci nam kakva je ideja biznisa Destination Weddings? Ovako, Business Destination Wedding se odnosi na to da ljudi koji žele da svoj poseban dan provedu na neki baš specijalan način, mogu sami svoje kuće da izaberu kako će taj dan izgledati na nekoj od egzotičnih destinacija. Znači da nemaju već unapred određen aranžman, nego da oni sami iz svoje sobe naprave svoj aranžman i da ih na destinaciji to sve sačeka. Mi smo u ponudi imali destinacije kao što su Šri Lanka, Bali i Tajland. Kako si došla do svog uspjeha? Ovako, mi smo na tu ideju došli u principu slučajno. Ja sam sticam okolnosti živjela i radila na Šri Lanci i jedne prilike su neki naši prijatelji želeli da naprave venčanje na Šri Lanci, da su bili na odmoru, da bi to bilo nešto posebno. I sticam okolnosti, pošto sam ja radila za jednu aviokompaniju, moj co-founder je radio za fotografsku agenciju, imali smo tamo kontakte ljudi i rešili smo da im pomognemo i za prilično kratko vrijeme mi smo uspjeli da im organizujemo jedan poseban dan. Posle toga smo razmišljali i rekli što se mi ne bi ovime u principu bavili i na početku je to bio kao neki side business, znači ja sam imala svoj glavni posao, on je imao svoj glavni posao, a umeđu vremenu smo preko Facebook stranice organizovali venčanja za ljude koji su želeli da to svoje venčanje imaju na Šri Lanci. To su uglavnom bili ljudi iz zapadne Evrope, Poljske i Rusije i na početku je to bio mali broj venčanja iz prostog razloga što su potrebno je vreme, a pritom znači, to nije ono što smo se mi jedino, čemu smo se mi bavili. Kasnije smo došli na ideju da to sve što mi peške radimo razgovarajući sa komitentima kao što su hoteli, razni dobavljači u smislu cveća, u smislu tih atrakcija koje ljudi žele da imaju na svojim venčanjima kao što su slonovi, baloni, vodeni avioni, da se to sve može uraditi online, znači preko web sajta na kome bi potencijalni mladenci mogli da izaberu znači, u kom mestu žele da imaju svoje venčanje, šta znači, to venčanje podrazumeva, da li večeru u hotelu, a venčanje na plaži, da li na sam obred venčanja podrazumeva da tu da bude i nešto tradicionalno šrilanđanski ili da bude znači da budu prisutni slonovi ili da posle venčanja idu na vožnju balonom iznad Šri Lanke. Tako da smo krenuli u jednu avanturu da pronađemo sredstva kako bi to i ostvarili. Posle dve godine stupili smo u znači, kontakt sa jednom tajlandskom turističkom agencijom koji su bili spremni da ulože svoje znanje i da nam omoguće da napravimo takav sajt. Milena, kakav je utisak posle svega, kakav je osjećaj prodati svoju kompaniju? Pa ovako mogu da kažem da smo u principu prilično zadovoljni i srećni smo što nešto na čemu smo radili preko 4 godine se na kraju završilo velikim uspjehom. Znači, s obzirom da u principu retko koji start-up dogura do kraja, mnogi uspiju, izgube se, mi smo uspjeli opet da pronađemo u toj nekoj maloj niši način da opstanemo i način da to nekome drugome predstavimo kao veoma lukrativnu i uspješnu ideju. To je jedna strana znači, tog uspješnog završetka. Druga strana, što koliko god doživljavam to kao uspeh i doživljavam to kao jedan od srećnijih trenutaka u svom životu, uvek postoji ta neka doza tuge. Jel možeš da nam kažeš kako izgleda venčanje na Šri Lanci? Ovako, znači, ta venčanja koje smo mi organizovali uglavnom su se zasnivala na željama naših klijenata, odnosno mladenaca, pošto Šri Lanka je jedno tropsko ostrvo sa predivnim peščanim plažama i prilično divljom i neteknutom prirodom. Venčanja su uglavnom podrazumevala, znači, da se sam obred obavi na plaži, znači onda bi oni imali ili zalazak sunca u pozadini, predivne cvetne aranžmane određeno, da posle toga večeru u nekom od hotela i znači uglavnom su u tom slučaju bile tu prisutni mladenci i par njihovih najbližih rođaka i prijatelja. Također neki od mladenaca su želeli na primjer da posle venčanja imaju znači, da kažem slikanje sa slonovima. Onda smo, pošto smo sarađivali sa tu lokalnim skloništem za slonove, iznajmljivali smo, znači, oni su otišli tamo, obučeni u znači, svoje te, znači, mladu svoju haljinu, mladoženje ono što ima, onda bi se slikali na slonovima, proveli bi tu neko vreme hraneći slonove i ostalo.
Takođe smo imali neke mladnice koji su zahtevali da se venčaju u tradicionalnoj šrilanđanskoj nošnji, onda smo iznemljivali te, znači, sarije i haljine koje na sebi imaju po nekoliko kilograma bisera. Znači, to uglavnom mlade mladoženje nisu imali želju baš mnogo da se oblače u tradicionalnu nošnju. Pored toga, mi smo organizovali jedno nekoliko venčanja za mladnice iz Indije. Sad njihova je sasvim drugačija želja, pošto nije im to toliko egzotično kao Evropljanima. Oni su pre tražili neku tradicionalnu svadbu u smislu, znači, da bude neki dobar hotel, da mogu da dovedu više gostiju i da provedu tu nekih 2 do 5 dana, ne više od toga. Da li se nailazi na neke prepreke? Kako si ih prevazilazi? Naravno, znači da smo nailazili na prepreke, pošto realno svuda, kad god želiš nešto da uradiš, prepreke su neizbežne. Prepreke smo nailazili u smislu, prvo, na početku uglavnom vremena, pošto sam svako imao svoj glavni posao, tako da je bilo veoma zgusnuto baviti se i ovime pored toga. Kasnije, kada smo krenuli u tu priču ozbiljnije, dosta je bilo administrativnih prepreka, stvari koje su se ticali toga da ovaj biznis model podrazumeva nekoliko država koje imaju različite zakone, pa se, znači, ono što sedište firme u jednoj državi, onda sve ono što uradiš u sledećoj se podrazumeva kao da, mislim, jeste određeno inostranstvu, tako da je bilo dosta toga da se proučava vezano za zakone, što meni kao pravniku donekle bilo zanimljivo, a donekle opet pa prilično i oduzimalo vremena. Takođe, prepreke su postojale što kad god se radi sa ljudima, uvek se naiđe na nešto, znači u pitanju su bi možda neki mali, da kažem, sa hotelom oko rezervacija ili, znači, da nekad moraš u poslednjem trenutku da menjaš neki cvetni aranžman ili nešto što si napravio. Tako da prepreka uvek ima i samo po sebi, čim ti neki posao pokrećeš od ničega i dok god ga stvaraš, ti si uvek pod stresom, tako da i sama ta stalno razmišljanje, znači, ok, ovo smo završili, ali sad odmah ide sledeće, nikad nemaš to vreme da kažeš, sad ću malo da se odmorim, jel nemaš kada staneš, mali si, na početku si, nemaš ni dovoljno ljudi, kasnije kad imaš dovoljno ljudi, onda imaš drugi problem, jel trebaš da usaglašiš sve te ljude, tako da prepreka uvek ima, ali ono što je, da kažem, na jednu ruku i lepo, je pronalaziti načine da prevaziđeš sve te prepreke, jer tako i najviše naučiš, a jednom rečju i postaneš i jača i bolja osoba. Milena, da li ima nešto što ne voliš da radiš po kući, kućnih poslova? Od kućnih poslova, a ne volim da perem sudove, što je samo po sebi prilično, da kažem, problem, jer ja strašno volim da kuvam. I kad kuvam, naravno, ostaju gomile sudova koje posle treba oprati i bukvalno to je nešto što da mogu, ja bi sve te sudove posle svakog pripremljanja ručko bacala, nego što bih kuvala. Milena, šta možeš da poručiš nama budućim modernim poslovnim uspešnim ženama? Ovako mogu da poručim da nikad ne odustajete, da bez obzira koliko god nešto delovalo na prvi pogled strašno ili neizvodljivo, ne znaš dok ne probaš, koliko god je to staro i svako to govori, delo već otrcana fraza, ali zaista treba u životu sve probati. Druga stvar, treba se uvek učiti i usavršavati, znači ne treba odustajati, prošlo je vreme toga da smo mi sada izabrali neki fakultet, završili taj fakultet i to je to i time ćemo se baviti do kraja života. Znači, to više ne drži vodu niti ima nekoga smisla. Znači, treba imati neko obrazovanje, ali se ceo život treba obrazovati i svaki put kad vidiš da te nešto zanima, da je to neka prilika koju želiš da iskoristiš, da je to nešto čime želiš da se baviš, iako nema veze sa onim što si prvobitno zamišljao, uvek treba da probaš. Jer bez obzira, znači, i na obrazovanje i bez obzira na godine, ti nikad ne znaš šta je tvoja sledeća šansa, a uvek je bolje probati nego šansu propustiti. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderna poslovna uspješna. Hvala što nas pratite, pratite nas i dalje na svim našim kanalima u Radi za Radi. Sa nama je danas bila sjajna Milena Ojdanić. Ukoliko poznajete neku ženu koja je uspješna na bilo koji način, tagujte, mi ćemo da je kontaktiramo i objavit ćemo njenu priču.